Kažem, eto, to je, ja sam u POK ušao zbog ove dimenzije, kažem, jer je to neko prirodno okruženje, jer vidim da su se dobro organizovali, da je to po meni politička stranka koja je ubedljivo najbolje organizovana od svih opozicijnih stranaka od 90. na ovamo. Znači, čak i kad su bili mnogo jaki, SPO, demokratska, govorim iz vremena kad su u opoziciji. Mislim, lako se organizuje kad se na vlasti, ali kad si u opoziciji, ovako dobro organizovana stranka od 90. godine nije postojala. Ja često kažem, mnogi ljudi, evo ti koji izlaze na proteste, demonstracije, dolaze po medijima, pričaju, to su ljudi koji imaju odličnu ideologiju. Sve ćemo potpišemo odmah što se tiče ideologije, nemamo sporova. Ali tehnološki to je neupotrebljivo. Znači, nema bez jake organizacije, nema ništa. I mi, kažem, ja kad sam to prepoznao i video kod POKS-a, bez ikakvih uslova sam se pridružio, posle sam eto dobio neki prostor za delovanje, neke funkcije, na izborima smo odlično, da kažem, prošli, profilisali jednu dobru politiku koja je u jednom trenutku prihvaćena, znači mi smo dobili 6-7%, međutim ta politika, ja mislim da je dobila podršku 70% ljudi, samo što su neki glasali neko za vlast zato što nekoga ima tamo, neko za nekog iz opozicije, levo, desno, neko ne izlazi na izbore. Ali je ta politika prihvaćena od 70% naroda. I da kažem, imamo i neku vrstu odgovornosti, jer smo ušli u krug 3-4 najvažnije političke strukture, pogotovo što smo se udružili sa DSS-om i mi smo jedina koalicija koja je preživala izbore. Znači, svi su posle izbora, to je bilo ono, ajmo zajedno na izbore i posle toga doviđenja. Mi smo, vidi se da je to programska koalicija i mi imamo zajednički poslanički klub, zajednički odbornički klub u gradu Beogradu, imamo zajednička saopštenja, zajedničke neke nastupe po terenu i, kažem, to je jedina preživjela koalicija posle ovih izbora. Tako kad dođu prvi ovi lokalni ili neki vanredni izbori, mi smo već u izbornoj godini na neki način, mislim da smo u jednoj velikoj prednosti. Jer vi kao ljudi iz medija znate da ne može sad tako lako, za kratko, za mesec, dva dana da se nešto novo, neko novo ime, da kažem, prosto i etiketira i ubaci u negde ljudima u blizinu mozga. Treba bar 7-8 meseci. A mi smo to već uradili, da kažem, sa ovim prošlim izborima i sad se zna da je to koalicija NADA, da je to DSS, POKS. I, kažem, s te strane, eto, imam neki motiv i volju da pomognem da se taj krug koji moja generacija započela tih krajem 80-ih i početkom 90-ih, da ta opcija, jer svi su organizovani, znači, kad pogledam, i oni stari komunisti, socijalisti, prikriveni komunisti, ovi demokrate, radikalne demokrate, svi imaju neki svoj sistem i neku strukturu s kojom mogu uvek da izađu na izbore i da opstanu. Jedina ova opcija koja je u stvari većinska u srpskom narodu, ta konzervativna, nacionalno-demokratska, ona je imala strašne uspone i padove, ali nikada nije napravila dovoljno dobar sistem, dovoljno dobru stranku ili koaliciju koja će biti u stanju da preživi i da na svakim izborima igra značajnu ulogu. Mislim da sad imamo prvi put tu šansu, da kažem, eto, posle 35 godina i ja verujem, kažem, da mi pod jedan ne bi smeli da se utopimo u taj reality, da kažemo, to reality okruženje kako se nastalo, jer to nije jedan, ovi zato prikazuju kao desio se neki incident u Skupštini. Nije to incident, nažalost, to moram da kažem. To je nagomilano delovanje te vrste već 25 godina. Možda i više. Znači, prosto